Moram priznati, ja nisam gledao ni jednu utakmicu svjetskog prvenstva u Kataru. Obaveštavao sam se preko YouTube-a, pogledam golove sa utakmica koje su me interesovale, Argentine, recimo zbog Mesija, Hrvatske, Srbije, Brazila. Ali nisam gledao ni jednu celu utakmicu. U stvari, ja ne gledam televiziju od, pa ja mislim, 12. godine kad sam otišao u penziju. Ne gledam ni jedan program, čak ni sport. Kad je Nole počeo da osvaja te turnire, ja sam uhvatio sebe kako, kad on servira, pa pogreši ja kao nešto, tik, tik. Se cimam, da. Nogu. Tako je. I ono, i nerviram se kao, pa deša, šta ti je Nole, čoveče, i tako da. Ja sam rekao, gledat ćeš snimak meča obično. U miru. Znači, no stress. Ako pobedi, gledam snimak u kome pobeđuje. Ako gubi, ne gledam ni snimak. Šta bi gledao? Znači, bijeg od stresa, dobro. Tako je. A ovo što se politike tiče, baš mi je neko, u Kranjskoj Gori je bilo dosta Beograđana. Rekli su mi kao da je u hotelu bio i Vuk Jeremić čak. On za sebe voli da kaže da je bio predsjednik sveta, jer je predsjedavao Skupštinom Ujedinjenih nacija. Predsjednik sveta. Neko mi je od tih Beograđana rekao, jeste gledali Utisak nedelje, ono što je Boško Obradović. Boško Obradović, to je jedan čačanski bibliotekar koji ima svoju stranku, zove se Dveri. I ja to znam, Vučić mu je dao 500.000 njemu lično, a 500.000 da pokrije dugove te njegove stranke. I on sada glumi opoziciju. Znam da glumi opoziciju. Dveri su stranka porodičnih vrednosti. Ja to stalno ponavljam, kako bre, porodične vrednosti iz srednjeg veka, kao pravoslavlje, pa ne znam, u 21. veku. Stranka porodičnih vrednosti. A on se ženio 3-4 puta. To je još jedan od alata manipulacije, rekla bih. Tako je. I prema tome, ja sam odgovorio ovoj, žena je bila, kao, jeste gledali, jeste čuli šta je rekao? A šta to novo ima da čujem? Ne od Obradovića, od Vučića, od Šešelja naročito. Znate li da je Šešelj napisao knjigu? Napisao je nekoliko knjiga. Ne, 99, ali o meni. A o vama knjigu? O mene knjigu, 1000 strana. Naslov knjige. Ja sad, ne znam, vi ste ozbiljna televizija. Da li da? Bolje da ne kažeš. A da, pa dobro, šta? Ali on je to rekao na televiziji Pink, pokazao tu knjigu i rekao da se knjiga zove Puši Kurčević Milojko Pantić. Da. To sve govori o televiziji, o medijima i o Šešelju i o njegovom učeniku, Vučiću. Nema potrebe to komentirati, to je. Što bi bila nekakva forca koja bi započela taj proces ozdravljenja. Jesu li tu možda intelektualci trebali dati veći doprinos? Jesu li tu mediji možda zakazali? Mislim da nam nema spasa. Nema nam spasa zato što mladi ljudi treba... Ja sam bio u revoluciji 68. studentskoj i tako dalje. I ne samo to, nego i protiv Miloševića. I tu su mladi ljudi. Recimo, Savo Milošević je bio jedini fudbaler koji je podržao studente u otporu Miloševiću i tako dalje. Mladi ljudi, dakle, studenti, bi trebali da budu taj faktor. Faktor X. Kako je, koji će promeniti stanje, ali... Nema ih u Srbiji, ne vidim ni u Hrvatskoj. Je li nedostaju... A zašto? Zato što su, ono što sam već rekao,
uništavanje nacije počinje uništavanjem obrazovanja, školstva. Pa prodaja diploma, pa vi nemate pojma. Ministri u Srbiji, kaže, ministri u Srbiji su svi odreda i ministarke naročito. Doktorice. Doktorice, ali nemaju ni, neke nemaju ni osnovnu školu. Sve je kupljeno. Sve je kupljeno. Oni misle da ako kupe diplomu, da su kupili znanje. A ništa ne znaju. Ovo je došlo do katastrofe ekološke. Ona je ministar ekologije. Kafe kuvarica bila generalnom sekretaru radikala Aleksandru Vučiću, dok je bio radikal. Ona mu je bila kafe kuvarica u kabinetu. Sad je ona ministarka ekologije i kad se prevrnula ona cisterna, dve cisterne sa amonijakom kod Pirota, ona otišla tamo, držala konferenciju posle 5 dana. Neko je rekao, ajde, idi. Da se mora rašiti. Držala konferenciju za štampu i novinar je s Pirota. Pitao je, osjetate vi neku odgovornost? Ja sam ministarka, kako ja da odgovaram što se prevrnuo kao voz? To je to, to je, dakle, znači, mladi treba da to, ali mladi su kupljeni, uništeno je obrazovanje, nema. Mladi kao da su indiferentni. Apsolutno. Ma šta me briga? Ne zanima ih.